filmska zvezda. Antonije, ti si tako dobar prema meni. O, čudesna Kleopatro. Stop! Ta gluma ne vredi ni 5 para. Popaje, ti si cepanica. Šta ja, kako to? Jesam li ja bilo Javorovoj cepanicu? Ne, mala moja, bila si kao divan cvej. O, dragi moj reditelju. Da probamo ponovo. Kamera! Antonije, ti si tako dobar prema meni. O, čudesna Kleopatro. Stop! Oliva, ja ću biti tvoj glavni junak. Pogledaj, onaj draža. Ne reći. Otpuštaj si. Ma nemoj, pročitaj moj ugovor pa plači. Do kraja snimanja. Ja sam reditelj. Glumit ćeš kako ja kažem ili kidamo ugovoru. U redu? U ovoj sceni dokazuješ svoju hrabrost tako što stavljaš glavu u čeljusti lava. Šta? Pazi, snima se! Osjećam se kao Toma Krojac. Otključavaj čeljusti! Otključavaj! Njegova najdirljivija scena, najverovatnije i poslednja. Kradeš mi scenu, Popaje? Izgubljen si u pustinji u peščanoj oluji. Peščana oluja. Peščana oluja! Kakav realizam, sve je kao pravo. Obična budala. O, Popaje, ustani kad kažem. Ovo će biti zgodno za kraj. I za tebe, ptičiće. Popaje, ti si me ubio, to je tvoj kraj. Da, ja baš to i hoću, njegov kraj. Šta je sljedeće? Ide slon. Ne smijem ni da gledam, bit će savršeno. Čekaj ti, Kikiriđio. Čekaj. Nešto nije u redu. To ne ide tako. Film mora da se nastavi. U sljedećoj sceni gonete divlje zveri. Nosiš ovu lutku preko reke i umjesto s kamena na kamen skakućeš po glavama krokodila. Jesi li poludeo? Hoćeš li da pocepamo tvoj ugovor? U redu, predstava mora da se nastavi. Pazi, snima se! Brzo! Krokodili čekaju! Krokodil ubica. Ovaj film će osvojiti Oskara. Spasao si me. Ali sljedeća scena će ga dotući. Popaje, bit ćeš Herkul u hramu. Ti kao rušiš hram. Kamera, snima se. Samo ću malko da mu pripomognem. Malo samo. Mađo, to je bila prijava podvala. Videla sam šta si uradio. Muzika, kamera. Poleti, moja golubice. Popaje, u pomoć! Pomozi mi, Popaje! Kamera. Popaj! Ja sam sad tvoj glavni junak. Samo se ti junaci. Oliva, vaše višečanstvo, koči vas čekaju. Dozvolite.